Bilo je vreme nešto kvalitetno da snimimo, jel' da? Da. Pozdrav svima. Vratite se vaš omiljeni youtuber Miloš Stokić, poznat zna u gradi Outlet 1000. Danas će radimo Buzzer Challenge. Ne brinite se, imamo bone. Evo, ovdje se nalazi. Jo. Dobro. E sad. I kao prvo, i ja ću uskoro da se vratim na YouTube. Pošto sad imam sve spremljeno. Imam sve materijale. A kao drugo, ne znam ako se sećate na mom kanalu, ili valjda na njegovom, ne znam gde sam rekla. Obećali smo da ćemo da radimo nešto specijalno, a to je bio baš taj challenge. Međutim, sajt koji sam našla da uvoze te bombone i poručuju na kućnu adresu su me zajebali i nisu mi dostavili to Na vreme. uopšte. Ne, nisu na vreme, nego nisu uopšte. Nego će pre da dostave nekom tiktokeru, a mene koga šiša. I Ja nisi niša. bukvalno. I baš pre neki dan ja idem u Beograd da nešto bavim sa tim ispitima oko faksa, što već treba, kad ja vidim na izlogu imaju te bombone. Uđem unutra i da pitam koliko to košta, kad nije ni toliko skupo. I kažem ja sebi, ajde uzmi. I jeste da je sad prošao taj trend gde su svi srpski youtuberi i tiktokeri to radili, ali koga boli kurac, mi ćemo sad da radimo jer sam tek sad uspela da nađem to u glavu. Tako da, da. E sad, pravila. Mislim da već znate za ove bombone, da bukvalno tu imaju dva različita ukusa, možda bude dobro, a možda bude gadno. Međutim, imamo pravilo. Ne smemo da pljunemo ako nam se desi da nađemo nešto odvratnog ukusa, jer ako pljunemo automatski gubimo poen. I ako neko od nas ispljune 3 puta, izgubio je igru. Šta se desi ako progutamo? Ništa. Ništa. Fora je da i probaš da proguteš čak i ako je odvratno. Mislim, imamo i tu vodu. Isperemo. Da, a imamo i ubrus za svaki slučaj da ipak ispljunemo, jer bukvalno Smrdne. smrdi. Smrdi odavde bukvalno. Ko fuga. Bukvalno fuga. E sad, kako ćemo mi uopšte da biramo ovo? Če da žmurimo pa na šta pipnemo, a? Ili da, bolje mi da idemo sad sve odredom, pošto sam uzela malu kesicu i nema ovde baš puno. Tako, jao. Idemo na ovo najgore. Znači, za početak najgora stvar moguća. Ja sam uzela kesicu gde ima malo više ovih novih ukusa. A bit će i nešto i staro. Ali ajde, krećemo novo. Kapućino ili želudac sa lukom? Želudac s lukom. Da. Bože. Znači ovo brown uzmeš. Bilo koje. Znači nema mirisanja. Znači, Želi. 3, 2, 1, sad! Fuj jevote. Ja žvačem. Ne. Odalje sećem ustima, ne, fuj. Ja sam ovo pljunula. Ja, izgubila sam na samom početku ovo. Ja sam provutao. Ljudi. Ne, jao. Ja vodim. Ne, jao, ne mogu, ovo, fuj. 1-0 za mene. O, fuck. Zaglavilo mi su zubima. Ja sam provutao sve. Jao, ja sam rekla da će ovo da bude najgore na početku. Jaj. Okej. Idemo dalje.
Mandarina ili neka pomaranđa, šta je ovo? Ili neki... Kakve, šta je ovo? Old bandage. Znači, ovo roze sa tuflicama, to. Dobro. Pređem sad. Karap. Ima ukus na gvožđe ovo. Šta je, si ti isto uzeo to? Da. Pa jebote, ovo samo gorzate stvari ima. Progutao sam. Ja sam progutao. Ojoj. Ali, on i dalje vodi, ja sam sa lukom sam... 2-1. Ono sa lukom sam pljunula, ono nepodnošljivo mi je, ne mogu. Jao. Jebem ti život sad. Znači, sa kokice sa maslicem ili pokvareno jaje. Ovo što ima žute tufne. Sad, jao. Ajde. 3, 2, 1, sad. Osjeća se stvarno. Na kokice i na jaja. Na maslac. Ja nemam pojma šta je ovo. Ja ne mogu prepoznam. Ti živiš, što šeće na maslac kod tebe? Aha. Ili ja mislim sam jaje uzela. Oj. Niga! Jao. Progutao sam. Sad samo da vidim da... Sad, da... Ja mislim da ovaj ukus nema sad koji treba da bude sledeći. Jer, bukvalno ne vidim. Nema veze. Idemo nadalje. Breskva ili povraćka? I povraćka. Da, znači... Povraćotina. Da, ovo, to, naravno, znači... Jao, ajde nešto meni dobro, molim te, ja samo odvratno ovo vadim, bukvalno. Jebem ti mater sad baš. 3, 2, sad. Ujebem ti. Ajoj. Vidite što psujem. Moram nam ukus breskve. Slaughtered vomit dog. Progutao sam. I ti si progutao. Mada sve mi je ostalo podnošljivo, ali ovaj luk nikako. Luk. Luk ne mogu da stvarim. Veli. Znači, brate, posljednjih nekoliko dana stalno jedem jela sa lukom, prdim kao staka, bukvalno. E sad. Prdim kao staka. Sad, rođendanska torta ili prljava voda. Znači, to je ovo belo sa pufnicama. Tufnice, šta god da je ovo. 3, 2, 1, sad. What the fuck? Jao. Ovo gvožđe da jedem, bukvalno. Pa ovo kaubojima iz Amerike da daš dok su pili prljavu vodu, nima ovo ne bi bilo. Američki kauboji. Pogutaj ovo. Vodim dalje. Ali ja mislim da
niko od nas neće ovo da pljune nadalje. A obećala sam... Ti si jednom pljunula. Jedno sam pljunula. Sad razmišljam nešto. Ako u ovoj prvi rundi niko ne izgubi, do tad, igrat ćemo drugu rundu. Izbacit ću treću jer sam eto obećala Stefanu da ću da ustavim da proba i on. Mada znam da ćemo se zgadi. Ma naravno, šta, za sad smo nailazili samo na loše stvari i Miloš je naišao samo na jednu dobru. Bukvalno, bem mu mater. Znači sad, kruška ili slina? Znači, Slina. ovo zeleno sad. Slina. Slinđe. Slinavac radi. What the fuck? Ja sam možda krušku. Ja. Krušku? Posrećemo nam se. Dobro. Sad, samo da vidim da li ja mogu da pronađem ovo nekako. Našla sam. Ili možda nisam, nemam pojma sad. Izvinite što posemo. Nema dva ukusa nam ovdje nedostaje. Tako da će se vremena se prebacimo na ono što do sad još nismo probali. Ali, šta je ovo je čisto, ali dobro, nema veze. Sad ćemo da idemo na ovo plavo, mada ovo plavo je bukvalno i najbolja stvar. Znači ono, borovnica ili pasta za zube, tako da ono... Pasta za zube mislim, sa florom. Znači šta god da se izabere dobro je bukvalno. Pasta za zube. Osim ja pastu. Da, pasta za zube. Za zube, sa florom. Da. Jedino što nisam uspela da nađem ovdje su ili ovaj marshmallow ili smrdi buba. Znači, hvalim te Bože da nije smrdi buba sad. I nema mi tutti frutti smrdljive čarape. Jedino to nema. A dobro, sad ćemo drugu rundu da igramo, ali ovoga puta ćemo nas lepo da biramo ukuse. S obzirom da Miloš vodi, on će prvi da zažmuri i da prstom pipne na boju koju ćemo. I, jedan sad. Čekaj, šta je to? Nešto gadno. Nije, to nam je ona pokvarena voda ili torta. A pa što mu šala vodu? Ja prvi vodu. Jebe mu mater baš. O! Ne znam, vi vidite ovo, ali bukvalno više jebeno so. To se ne stavlja u bombone. Ne znam što stavljaju uopšte. Okej, sad ću ja. Šta sam uzela? Uzela sam pomoranđu ili ovaj kanap. Gvožđe, šta god da je ovo. To sad. Ajde, uđi. Neću uzem ovo. Ajde. Isto uzeli. Ajde. Pio. Gadi ti se. Ne znam. Ovo i ono prethodno imaju isti ukus, samo što je ovo gore. Udavi se. Izesti kurac, ovaj ova muta kilava. Progutao sam ovo ladno. Blago tebi kad se ti nisi zgatio toliko. Jao, zaglavila mi se oko. Zaglavila mi se. To će organizam izbaci iz sebe. Jao. Sve što progutamo. Ajde.
sad ti. Ja, Bože. Šta si? O, opet pasta za zube. Nice. I dalje. Ja. Ajmo sad malo čudan ovo s pastom za zube ide. Tako da ono... Ako išta ću da dam kućetu. Ovdje nema šećer, tako da neće da mu bude problem da poje ovo. Makar mu dam celo ovo. Da. Ok, sad idem ja. Evo. Čekaj, šta je beš ovo? Ja mislim da je to nešto novija. To je valjda ovaj smrdljiva riba ili ovaj smuti. Samo da vidim ko je to u pitanju. Ovo, to je to. 3, 1 sad. Kod puka da pokro. Izbacila si. Ja, ovo je riba. Ja, ovo je riba. Ne. To si spljunula. Nisi. Ja nisam. Još držim usta. I pravo to. Ja, Bože. Ubit ću se. Ubit ćeš se. Ja mislim da je ovo kraj. Izgubila sam. Pukla si. Miloš Stokić je pobedio. Tuto kompleto. Ja mislim da će da mi treba ozbiljna doza čokoladnog mleka posle ovoga. I meni. Treba ti doza vode. Ja. Ili čokoladnog mleka. Da im doću s kapu moći da izberem to što sam ugijao. Ja mislim da se oladilo do sad, možda probaš. Ja, fuj. I to je to, ljudi. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, ako vam je GG, stavite like, šerujte, subscribeujte i komentarišite. Pratite me na Instagramu na Stokić Miloš Pozarevac. Nju zapratite na Instagramu na Saharoza. YouTube kanalu Felijumka. Da. Idem i ja uskoro sa snimanjem. Uključite zvonce na moj YouTube kanal. Da se subscribeujete. Nemojte zaboraviti, inače će propustite obaveštenja. A što se tiče epizode serijala Igrice Temporan 2, ne mogu da vidim se mu meni faca, zato što mi ne dozvolja telefon da snimam facu preko programa za snimanje. Zato, ako ste pretpostavili neke epizode te serijala Igrice, onda možete da vidite na playlistu koja se nalazi na moj YouTube kanalu. To je to što se tiče ovog videa. Veliki pozdrav za vas. Ćao!